u miru i tišini i hrabro. Lučijano Šečić nam dolazi iz Zagreba. U timu je Marije Šerifović, Kapi krvi, Alena Demović, prva pesma. Ovde je Lučijanov tata. Dobrodošli. Da, uvoj vas naši. E, ajde da ga čujemo u prvoj pesmi. Stade sad i nebo spusti se, crna noć pade pored nje. Još nije kraj i nikom ne dam te, i teram zlo dok tiho molim se. Još nije kraj i nikom ne dam te, i teram zlo dok tiho molim se. I ovo moje srce daću ti, da sa njim živiš ti. I moje kapi krvi uzmi sve, jer bez tebe teško je. I ovo moje srce daću ti, da sa njim živiš ti. I moje kapi krvi uzmi sve, jer bez tebe teško je. A, je li tata zadovoljan? Jesam. Dobio jedan glas umeđu vremena od Đorđa Davida. To je za početak. Za početak. Bravo, sine. Eto, i blagi aplauz. To je to, idemo dalje. Sljedeći kandidat Kerim Zeljković dolazi iz Sarajeva. Njegov mentor je Ana Bekuta. Peva pesmu Saše Matića, Loša stara vremena. Pored mene se nalazi Kerimova supruga. Dobrodošli. Hvala, dobrodošli. Sećamo ga se, sestra ga je pratila ranije, ovde bila je u ranijim krugovima i pre ono 8-9 godina. Laže svađa, oda pomirenja, laže izvinjenja, kad sabere se sve, gorka suma, slutim neću naći spas, ova sve što prati nas, uzela je svoje, zauvek. Eto, završi se i to čudo, prođe vreme ludo, imam sada sa njom i mir i sreću, al to meni nije to, meni treba tvoje zlo, bez otrova tvoga, ja umreću. Kad zavoli ljubav, bar znaš da si živi. Samo molim prošle dane da zaborave me, al kako kad i seke zovu tvoje ime i u srcu svaka promena. Sećana loša stara vremena, i kako ću sada dalje protiv svoje volje. I najgore sa tobom bilo mi je bolje, i kako kad još živim ja za loša stara vremena. Uzalud ja, uzalud sve, osim napred ja nemam gde. I kako ću sada dalje protiv svoje volje, i najgore sa tobom bilo mi je bolje. I kako kad još živim ja za loša stara vremena. Bravo! Jurio je negde tražio intonaciju, ali eto, za sad ništa. Ništa, idemo dalje, ponovo Lučijano nam dolazi kao Toli Maj. Smej se! Absolutno romantična, druga pesma.
17-godišnjeg momka iz Zagreba koji nam dolazi, Lučijanu Šečić. Šta znači kao toli maj? Nemam pojma. Kao topli maj, moje srce sad je, otkad druže na moj prag, sreća stala je. I više ne znam ni sam, kojim imenom da zovem je, da li je i meni sudba dala, da se srećom ogrejem. Dugo sam mislio o njoj i čekao da mi dođe, sada sam sasvim blizu tu i ne dam da mi prođe. Dugo sam mislio o njoj i čekao da mi dođe, sada sam sasvim blizu tu i ne dam da mi prođe. Sine, krenuo, jer se tata bavi muzikom? Ne, samo sin. Šta radi tata? Tata u ugostiteljstvu. A ugostiteljstvo? Tata. Dobro, ima i tu kinte. Ima. Dugo sam mislio o njoj i čekao da mi dođe, sada sam sasvim blizu tu i ne dam da mi prođe. Dugo sam mislio o njoj i čekao da mi dođe, sada sam sasvim blizu tu i ne dam da mi prođe. Bravo, hvala. Idemo dalje. Ponovo se prebacujemo do Sarajeva. Pokazuje Đorđe David svom suprugu da se osmehne. Ostani još jedan dan, Duško Petrović. Druga pesma, ne vidi Kerim Đoleta. On je mnogo ozbiljan, ali kaže daj osmeh. Nešto umoran, šta je bilo? Brine za trudnoću, šta? Ostani još dan, pokraj mene ti, jer bez tebe znaj, nema ljubavi. Ostani još dan, pokraj mene ti, jer bez tebe znaj, nema ljubavi. Grli, ljubi me, bar još ovu noć, ko zna da li ćeš mi ikad više doć. Grli, ljubi me, bar još ovu noć, ko zna da li ćeš mi ikad više doć. Bio je iznenađenje kad se pojavio pre 8 godina, umeđu vremenu se nije pojavljivao, upoznao je tebe, rešio da bude tata. Kakav je u braku, je sluša? Jesu. Dobar, a? Znači, navijamo za bebu i navijamo da Keri prođe što dalje. Uvijek i sve, ti odlaziš sad, meni ostavljaš tu bolija. Uvijek i sve, ti odlaziš sad, meni ostavljaš tu bolija. Više doć, grli, ljubi me, bar još ovu noć, ko zna da li ćeš mi ikad više doć. Hvala momci, evo da vidimo šta je žiri rekao za prvi takmičarski par. 5-2 i na kraju šesti glas za jedinicu. Bravo, dakle, prošlo. Ono što je bravo, sigurno u ovom trenutku jeste da je Lučijano Šečić iz Zagreba prošao u naredni krug takmičenja direktno sa maksimalnih 6 glasova. Što ste Marin se ukipili? Predstavnik. Šta ste se prepali? Doći dakle, čestitam. Da čestitamo vam. I kakav je kamerna ovde atmosfera. Da, da, ovde. Strašno. Da, da. Bravo, čestitam ti. Bravo, dakle, momak se upisao. Se. U četvrtom krugu slušat ćemo ponovo Lučijana. Što se tiče kandidata pod redim broje 2, Violeta mu je dala treći glas, tako da može da ostane i dalje u igri. Čućemo šta će sudija reći. U pitanju je Kerim Zeljković iz Sarajeva, 27 godina. Dobrodošao i ti nama svakako. O, Bože. Ani predstavnik, da, to ovaj moramo da napomenemo. Dobro, Viki je u poslednjem trenutku poslala Lučijana direktno u sledeći krug, prema tome... Što da. Nije u redu. A što se tiče Kerima, Kerime, ovaj treći glas koji ti dala, Viki, poklon. To postoji mogućnost da te pustim u baraž.
iako se čudim za onu prvu. Ajde, ova druga pesma, okej. Okay. Pa nije bila ni druga, okej. Pa dobro, ali ona prva je bila stvarno, to ste čuli. Nije, prva pesma je bila da mu se ono ustavom zabrani, da peva više ikada. Mi ne znam, evo sad mi Ana Bekuta kaže da ona tu pesmu uopšte, da si to sam izabra. Da. Pa nije čekaj. Loša, jel mogu ja sam? Ne, izvinjam pa se, samo moram pesma. Da kažem jednu stvar. Prvo, ti imaš stvarno glas, imaš glašćinu, brate, tu nema šta. To je tačno. Tu izabereš jednu lepu, laku pesmu, izađeš, odvališ i žiri kaže, bravo, majstore, evo ti glas. Najtežu pesmu koju si mogao sam sebi da odabereš, bez mentora, ti si to dao. I onda, to, evo, kaže se nešto. Nije on uopšte, kandidat broj 2, nisi uopšte pevač za pesme tog tipa, kao što je ova druga, Ostani još dan. To nije za tebe tvoj glas i tvoj stil, po mom nekom mišljenju. Stvarno, ove obe pesme su bile, ona prva potpuna katastrofa, ova druga malo manja katastrofa. Kandidat broj 1, mislim da nije trebalo da ima 6 glasova, po mom mišljenju, ali dobro, neka ti je sa srećom, tvoj mentor će tebi reći šta i kako, da ne pričamo mi ovde. To, ti prvi delovi i obe pesme, po mom mišljenju, su bili onako i stidljivi, i neubedljivi, i čak i netačni, melodijski. Refreni tu i tamo, ajde, po nekom mom mišljenju si bio za 4 glasa, ali dobro, sa srećom, čestitam. Dobro, Boske. Izvinjavam se. Pa Luciano, ja mislim da si dobio 6 glasova i neka si. Pa međutim, naravno, ako se budeš ovako mazio, ima u tebi i glasa, ima u tebi i stasa. Ali nije sve u feelingu. Znači, nije sve u nekakvom ono, pa lijepo, pa sve ko za stolom u 4 ujutru. Kad se pjeva. Znači, daj malo, opusti se, daj da ti čujem. U drugoj pjesmi, refrenu, ja sam tek čuo da u tebi ima onako, a ovo drugo je sve nešto poluglas neki, ne, tako, otprilike. Hvala. Kerime, tvoj je najveći problem. Što ti u pola pjesme posustaneš i... Ali ti držiš takve falševe. Da je to četvrt tona ispod intonacije i ti goniš po sebi. Pa sad bi ja trebao imati to. Jest. Ti je istina. Znači, prvu pjesmu, evo ja ću reći nešto, do one tonske vođice pred refren i tonsku vođicu si se uspio ni 5-6 tonova izboriti. Kad dođe refren, umjesto samo da otpjevaš, ti tako ga, sladoleg curi, ode po košulji, ode sve falševi, a druga pjesma, tu nema šta da se pjeva. Ta ta re ra ra, ti ra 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 ra, ti ra ra ra. To može pjevati Đorđe, koji nije narodnjak. Dobro, Viki, izvoli. Ja sam htjela da se nadovežem, jer obraćam se sad i kandidatu broj 1 i kandidatu broj 2, Luciano. Mnogo nam je nezgodna pozicija kad sedimo ovde, imamo, ne znam, broje nam koliko sekundi možeš da odlučiš šta, kako da daš. Ja ne volim da budem ta veštica i babaroga koja će presuditi i nekom odrediti sudbinu u kom pravcu će ići, uvek sam tu ako mogu da pomognem, ali da odmognem nikada. Po mom mišljenju nisi bio za 6 glasova i ovo je jedno od tvojih najgorih pojavljivanja do sada. Zašto? Jer sve što je Bosanac rekao je tačno, ja bih samo još dodala da si u svim strofama bio i falš, netačan i neprecizan. Što si mu dala? Pa si onda bio, sad ću reći, vrlo jedno, ne samo neubedljivo, nego neusaglašeno pevanje u strofama, onda gruneš u refrenu, pa... Znači, to za treći krug apsolutno nije nešto što se od tebe očekuje. Dala sam ti glas na osnovu minulog tvog rada, nekih prethodnih krugova gde si bio daleko bolji, mlad si momak, želim da te motivišem i sigurno si kandidat za sledeći krug. Tako da nekako mi je bilo žao da odeš u Baraž i da se boriš možda sa kandidatima koji su... da kažemo, pevački ispod tvog ranga. Častila sam te večeras, nisi zaslužio, ali kad sam častila tebe, onda sam častila i Kerima. Zašto bi dečko ispao, nek bude 3 glasa, pa sad neka produkcija odluči. To je moja mišlja. Ceco. Pa ja bih želela da kažem,
otprilike slično što i moje kolege. Mislim da obojica nisu večeras dali svoj maksimum. Prosto izašli su takvi bez energije, bez nekog motiva. Uopšte neću da ulazim u problem, šta je u stvari problem. Problem smo čuli. Da obojica imate problem. Kandidat broj 1 je prošao super, 6 glasova, sve to stoji. Ali Violeta je u pravu da si ovog puta bio slabiji od svih prethodnih nastupa. Ne znam šta je po sredi. Što se... Kenan beše, ali tako? Kerim, izvinjam se. Što se tebe tiče, ti stvarno imaš glas. Ja sam ti dala svoj glas i podršku, baš zbog toga što vidim da i čujem. Jednostavno čujem da imaš glasčinu. Ne znam šta se s tobom dešava. Da li ti uopšte čuješ svoje falševe dok izvodiš pesmu? Čuo sam. Čuo si? Šta će biti sa tobom dalje? Biće mi žao ako ne prođeš, jer ja mislim da si ti dobar materijal. Ako ne ode u baraž, misliš? Pa da, ako ne prođe dalje, ako ne prođe u baraž. Ne znam šta ćeš pevati, ja sam po prvi put ovde da gledam dva kandidata i prvi put sam u ovakvoj situaciji, ali u svakom slučaju ispred sebe imamo dva odlična kandidata, ali morate mnogo više truda da uložite. I ovo nema veze sa mentorisanjem, ja znam šta se i meni dešava s mojim kandidatima. Vi prosto izađete i ne date ono na način na koji smo naučili da radimo. Prosto desi vam se nešto, ne znam šta. U svakom slučaju, srećno obojica. Dobro, Mili. Luciano, gledaj, ti si ogroman potencijal i ogroman talent, ali ovo je tvoje bilo najlošije izdanje do sada koje je bilo. Taj trend ne bi trebao da se nastavi dalje, jer gledaj, ti kad uđeš u refren, ti imaš, ne bi se složio s Marijom da ti nemaš sredinu. Ti imaš sredinu i to je užasno snažno. Ali u donjim lagama ti ulaziš u neku svoju viziju, emocije, i predstavljaš, na primjer, prvi deo pesme sa puno nekih ukrasa i sa svim, ali nema glasa. I to je nešto što čini pola tvoga pevanja. Znači, na tome jednostavno moraš da radiš, jer to će tebe da pretvori jednog dana u velikog, vrlo originalnog i specifičnog pevača. Tako da, moj glas imaš po toj nekoj inerciji, ali nemoj više da se ovo nastavlja. Jer to... Žaba neka skače. Rastače. A za Kerima, Kerime, gledaj, Loša stara vremena, to je pesma sa mog prvog albuma Miligrama sa 10 izvođača. Tu pesmu niko nije mogao da otpeva osim Saše Matića. Jednostavno nisam imao kome da je dam. Mislim da je to preveliki, preveliki zalogaj za tebe. Saša je u pravu. Saša je u pravu, a za drugu pesmu... Ne bi mogo ja da otpevam Bosanac drugu pesmu. Imao si sve na tanjiru, jednostavno si samo prosuo. Pa šta peva? Izvoli, Đole. Ja samo bih dodao za tebe vrlo onako slikovito objašnjenje kako je tvoje pevanje zvučalo. Šta kaže, Đole? Kao da sam bio na trkama u Monte Carlo. O kome pričaš, Đole? O kandidatu broj 1. I to zvuče ovako. Bukvalno je takva razlika bila. Kapiram da ste prvi par, kapiram da je to nešto gde ste stegnuti, još nema publike, pa vam je sve to čudno. Majstore, ti si ozbiljan pevač, apropo minulog rada, ja sam ti dao taster i naravno, jako malo imam utisak da je ove godine tako dobrih narodnjaka kao što si ti, a to je za ovaj show potrebno, jer ovaj show ima tradiciju da je zasnovan pre svega na toj vrsti muzike. Prema tome, moj glas je vrlo jasan. Kad je u pitanju kandidat broj 2, bez ljutnje, mislim da si slabiji pevač od njega, ali mislim da imaš glas koji je užasno moćan. I smatram da ti se treba dati šansa za baraž. Da čujemo Mariju. Maru, izvoli. Pa, što se ti... Ja ću komentarisati, kao i uvek, samo mog kandidata kada su dueli u pitanju. Tako je. Meni je to bilo dobro, Luciano. Sad, jedino šta mi nema logike kada kolegi žirija kaže ovo je tvoje najgore, ovo je tvoje najgore. Pa koliko si ti to puta do sada pevao? Čekaj, ovo ti je drugi put, mislim, znaš. Kao, šta znači, koliko si puta mora da pevaš unazad krugova da bi došao, ovo je tvoje najgore. Pa imao si samo jedno pre ovoga, kako ti kažem. Dva. Ne računamo prvi krug, ovo je njegovo drugo pojavljivanje od kada radi sa mentorom. Tako da, može da se kaže da si bio večera slabiji u odnosu na prethodni krug, i to jeste istina, a da si sada bio nešto ultimativno najgori od kada postojiš na ovoj sceni,
ne znam, diskutabilno. Prva pesma, možemo da pričamo o tome, druga mi se dopala. Ja ne volim to mjaukanje i to maženje i to ti znaš, to žiri zna i to nije moja šoljica čaja i to je nešto na čemu vežbamo, ali prošao si dalje pa ćemo se truditi da budemo što bolji. Da. E, sada čujemo i najvažniji komentar. Ana, izvoli, ti si mentor Kerimov, da vidimo šta se ja tu dešavalo. Ja bih najpre da kažem za ovog momka broj 1 da sedim tamo, ja bih sigurno glasala za tebe, Luciano, dopada mi se kako to radiš. Drugo što želim da kažem, da se zahvalim mom pomoćniku Milošu Markoviću koji je sve ovo vreme meni stvarno od srca pomagao i prisustvovao svim mogućim probama na koje ja nisam mogla da odem, naravno. E sad, da pređemo na Kerima. Dobro, lezi po meni. Kerime, hajde molim te da mi objasniš kako si ti uspeo da izabereš ovako tešku pesmu. Izvini što te to pitam javno, ali moram, jer do ovog časa nisam ni znala šta pevaš. Inače, ako ja nisam na probama, ja sam vrlo u kontaktu s Milošem i znam šta se događa i šalje mi on snimke i ja to pratim. Zašto ovako teška pesma zbog koje si dobio samo 3 glasa? I to jedva 3 glasa, da, da, da. Zašto, mili, molim te, da li ti smatraš da možeš da pevaš tako tešku pesmu? Broj 1, pesmu broj 1, Saša Matić. Pa ovaj, negdje drugo sam mogao bolje, izvući bolje sve te finese i krajeve, ali ovdje jednostavno stalo mi je i to je to. Ništa te nisam razumela, ponovi još jednom, molim te. Dok sam vježbao pjesmu, da? Kući, jel mi, da? Dok sam radio, ovaj, moglo je, dosta je to bolje zvučalo i snimao sam se i radio vježbao, bilo je bolje, dok kad sam ovdje izašao, jednostavno, neka klapna je pala i to je bilo... Ja moram da te ribam još malo, izvinjavam se, ovaj, moj si kandidat i... Stvarno sam se trudila, uložili smo mnogo, mnogo napora u to i izmišljali šta ćeš da pevaš. Ne možeš, Kerime, ja do danas nisam ni znala šta ti pevaš. Ja da sam te čula i da si mi poslao snimak od kuće to što si vežbao i što misliš da je divno bilo po tvom mišljenju, ja bih ti rekla nemoj to da pevaš. Ja znam kako je to komplikovana i teška pesma. A što se druge tiče, zašto ostani još dan? U njoj si, po mom mišljenju, bio bolji. Zato što ti, Kerime, moraš da naučiš jednu stvar. Ti čim kreneš da praviš thriller, ti ideš u falš. Zato sam ti, naravno, s Milošem izabrala pesmu Ravniju. Ravniju da se ne bismo komplikovali sa thrillerima i da ti ne bi imao previše falša. Izvini što ovo ovako javno, ali ja moram da kažem, ima kandidata koji nas slušaju, koji nam veruju. Ti nama nisi poverovao i meni je žao zbog toga. Zaista smo i Miloš i ja želili za tebe najbolje. A imaš glašinu, brate, ja te puštam, naravno, u baraž. Ja, hvala razumeš, te. Zato što hoću da odmerim snagu tebe i onih koji budu u baražu, pa da vidimo. Ja znam tvoje mogućnosti, ti si već jednom bio u Zvezdama Granda, ti možeš, ali moraš da ne slušaš. Ne ume da iskoristi svoju boju, fenomenalnu boju glasa, zato što je da svoju ruku, da ne kažem neku goru stvar. Pa ne dajte mu više. Dobro, Kerime, ti nešto za... Ako hoće peva sam, neka ide sam. Baš dobro, to je to. Dobro, da, Kerime, to je to. Imaš nešto da dodaš, čujemo te ponovo u baražu. Dobro, onda u baražu... I ono što ti Bosanac rekao za drugu pesmu. Ali, Kerime, moraš to slušati i... ako prođeš. Moraš da slušati. Da, on peva drugu pesmu u baražu. Da. Pa biće težak baraž. Ja samo hoću gledalcima da kažem. Biće težak baraž. Na tome, puno vaš će ići u baraž, ja već vidim ovde po ovome. Ovo će biti zaista teško. 11 prolaze, prema tome, teško. Bavi se tonovima u drugoj pesmi, nemoj tim trilerima koji ne... Mnogo, brate, pričamo 45 minuta već. Jednom, srećno. Ti nešto teo da dodaš ili ćeš svakako sa svojim mentorom raditi u buduće? Ja bih da se zahvalim svima, evo, i to je to. To je to, važi. Hvala, čestitamo ti još jednom. Imaš večeras mnogo razloga da budeš srećan. Znamo da je večeras ovakva situacija, da deluje, da atmosfera nije na visokom nivou. Vi možete da idete, ali mi ćemo se potruditi da ipak dočekamo naredne dueliste, da im pružimo podršku bez obzira što večeras publika nije sa nama, koja svakako mnogo doprinosi ovom show programu.